Evo, neke snima kako je. Evo, neke se pumpa se. Dobro, ti dobro. A on je lik iz škole, ali ima on pumpu? Ko je? On je stavljeno. Na pumpu da su. Ajmo, Matija, šta tako sporo, kakav figura što ti ima? Ne mogu više. Ajde. Na četiri. Ajme na četiri! Ajde! Wuuu! Dok me eksplodira. Vidite se kako ga kupaju. Kupaj! Dobro, ja ću privoditi kraj. Završi ga, ajde. Privedi ga kraj, ajde.